Kako se u stvari u Džotišu manifestira utjecaj graha ili planeta na sudbinu osobe? U stvari kako to i što u stvari možemo iščitati iz natalne karte, a što možemo iščitati iz onih, kako si rekao, podjelnih karata? Podjelne karte, da. Da, podjelne. Da, evo ovako, znači, prosto da što se kaže, da svedem priču na jezik koji je nama blizak, koji nam je poznat. Dakle, znamo svi da postoje želje i da svi mi imamo želja i da u suštini gledamo kako da ispunimo te želje. Zapravo želje su jako suptilne, ne znamo čak ni odakle dopiru, ali svakako dolaze iz našeg srca, iz naše duše, do našeg uma, do filtra našeg uma i onda tu zapravo dobijaju neki svoj novi format, tako da onda ljudsko biće se kreće za tim željama, praktično sanjajući svet oko sebe. Ali odakle to dolazi? Zapravo želje dolaze od tvorca, zato što tvorac ima želje, a mi smo večni deo tog tvorca. Logično je da mi kao sićušni deo tvorca imamo također neke želje. Međutim, želje uslovljenog bića koja je okrenula leđa gospodu i usmerena na ovaj um i ovo telo. Ajde da kažemo, to je metafora za senku, jo? Ali i substanci smo okrenuli leđa. Tako da mi smo uronjeni u svoju senku, u svoj um, u svoje telo. I sad, naravno, da bi mogli da funkcionišemo u toj materijalnoj ravni, trebaju nam neka pomagala, neki rekviziti. Tako da Bog nas nije napustio, nego nas je stavio u sunčev sistem. Planete ili grahe, kao što si ti rekla, su u stvari personifikacije nekih arhetipskih struktura, čak su na nivou osoba personifikacija, jer one su postojale u nekim pričama, grahe su postojale u nekim pričama čak i pre nastanka, da kažemo, sunčevog sistema. Dakle, grahe nisu samo planete sunčevog sistema. Grahe su živa bića, entiteti višeg reda, koji u stvari su nama na usluzi. Neko će reći anđeli i tako dalje. Pomažu nam dole da apsolviramo svoju karmu, da ispunimo te želje na pravilan način i da stavimo tačku na to i da kažemo, se vratimo u gornje sfere, u Božje carstvo. Međutim, to je lako reći, ali u suštini mi kad se rodimo zaboravimo sve to. I taj moment rođenja je u stvari vrlo zanimljiv. Tako da onda naše želje, neostvarene iz prošlosti, putuju sa nama u tom kauzalnom telu. Jer ako duša ima svoj motač, ima svoju auru, mi to zovemo svest, unutra postoji kauzalno telo, postoji astralno telo, više, niže, postoji pranično telo i na kraju postoji ovo grubo telo. Dakle, te neispunjene želje, ta semena želja, oni obitavaju u tom kauzalnom telu. Međutim, da bi se želja ispunila, treba je astralni i materijalni plan, da bi imala povratnu informaciju. Ne mogu ja samo ispunjavati želje tako što u mislima ili, ne znam, na subtilnom planu nešto radim. Treba mi ovo grubo telo. Prema tome, planeti ili grahe asistiraju nama da osvestimo kompletnu aparaturu i mehanizam u kome prebivamo. Jer mi u ovom telu ne znamo skoro ništa. Ne znamo kako mozak radi, ne znamo kako dišemo, ne znamo kako stomak vari, ne znamo kako oko radi. Ako bi krenuo dalje, na kraju bi ispalo da ne znamo skoro ništa. Tako da, upravo Bog, tvorac, je milostiv i on je dao pomoćnike. Ti pomoćnici su zapravo grahe i oni putuju, te grahe putuju sa našim željama. Pošto Bog poznaje jako dobro sve naše želje, on tačno određenu garnituru i raspored planeta postavi u trenutku rođenja. Tako da mi kad se rodimo, automatski znamo polako šta da činimo, da li smo muško, da li smo žensko, ko su nam roditelji, kakve predispozicije imamo, kakve talente imamo, šta nam je genom, šta nam je karma, šta nam je neka zaleđina i tako dalje. I automatski su tu neke želje. Tako da duša također učestvuje u tome. Mi zajedno sa tvorcem učestvujemo u kreiranju naše karme. Nije tačno da to sve zavisi samo od Boga. I to je 10. kuća u horoskopu. 10. kuću u horoskopu kreiramo mi zajedno sa tvorcem. I zato imamo 10 prstiju i 10 je broj karme. Imamo 9 graha i ascendent, lagna, prvo polje. Prema tome 10 je broj karme.
imao pet čula za delovanje i pet čula za sticanje znanja. Dakle, broj 10 opet. Tako da, upravo sa tom dinamikom mi dalje raspolažemo i ona prati naše želje. Dakle, ako ja promenim svoje želje, automatski utičem, mogu uticati na svoju kartu. I to se tehnički kaže, mogu da izađem iz svoje karte, bar iz nekih uloga. Tako da, karma deluje kroz uloge. Postoji jedan interesantan termin u svetu kompjutera, to je kada se mi ulogujemo u sistem. Tako da ta reč ulogovati se je upravo isto što je uloga. Tako da mi imamo svoje uloge i karma deluje preko uloga. Dakle, planete na nebu u sunčnom sistemu nisu planete u našem sistemu. Ja imam svog Saturna u svom horoskopu, ti imaš svog Saturna u svom horoskopu. Svako ima svog Saturna, ali Saturn je jedan na nebu. Prema tome dolazi do preko uticaja guna, preko uticaja tri gune, Satva, Rajas i Tamas, se upravo ta energija preslikava dole na mikrokosmos. Dakle, mi smo mikrokosmos makrokosmosa. Dakle, mi smo svemir u malo. I naše sunce, naš solarni pleksus, treća čakra. Tako da preko čakri zapravo ta interakcija sa više plana, makroplana se spušta dole na mikroplan i kroz sistem čakri zapravo se pokreću te energije i naša svest, i naš um, i naša energija, i naše misli, i naše želje, i naša karma, i naši prošli, i naši budući životi, i sve to negde već programirano. Međutim, pošto smo mi ipak imamo u startu integritet, znači mi smo rođeni sa integritetom, i taj integritet pripada duši koja je večna. Ali šta je poenta? Poenta je zato što nadalje preuzima naš um. Znači mi se sve vreme bavimo refleksijom. Refleksija je dvojka u horoskopu. Sunce je broj jedan, refleksija je mesec, broj dva. Tako da mi dalje preko refleksije tumačimo svet i tome nema kraja. Jer dvojka je uvek dualnost. Tako da ideja u stvari duša pokušava svake i život u život da se vrati Bogu, međutim treba i blagoslov gurua, a to je Jupiter. Guru je naziv za Jupitera u Džatišu. A guru je vezan za šestu čakru ili treće oko. I zapravo ako ne dobijemo blagoslov guru, dakle, ako ne pomirimo te dve krajnosti, zapravo nikada nećemo ugledati istinu kakva jeste, uvek ćemo gledati istinu kakva nam se čini. Tako da Džotiš ima zadatak u stvari da nas izbavi iz ovog materijalnog sveta. Mi znamo duhovno gledano da je sve povezano, ali Džotiš nas uči kako je povezano. I to je ta zamršeni tragovi putevi, ta mreža putava, dinamike, misli, kretanja i tome slično. Međutim, to je opet igra senki, igra iluzije. Tako da uvek iznova duša naseda na te trikove. Zašto? Razlog je zato što nema dovoljno jak, nema intenzitet ljubavi je slabiji od intenziteta karme. Postoje tri intenziteta karme. Fiksna karma, fleksibilna karma i neki miks ta dva. Ako je intenzitet karme jači od intenziteta ljubavi prema gospodu, onda prosto živimo materijalnu matricu ili matrix. Ali onog trenutka kada devoci ili kada ljubav postane jačeg intenziteta nego intenzitet naše karme, automatski izlazimo iz svih ovih stega, svih ovih okvira i svih ovih zakona materijalne prirode. Tako da zakoni materijalne prirode ne postoje u duhovnom carstvu, ne. Zakoni su tu da nas limitiraju, da nas regulišu. I zato kažem, mnogo je pametnije u stvari da poštujemo te zakone, jer oni su božanski. Zakoni fizike su božanski, ne možete ih prekršiti. Dok recimo zakone koje navodi, koje su napisane u Bibliji ili u nekom kanonu, gde se kaže ne ubij, ne čini nasilje, ne čini preljubu, to bez problema kršimo svakog sekunda. Dobro je pitanje kako su onda to božanski zakoni ili su to možda neki ljudski zakoni, moralni zakoni, nižeg reda i tako dalje. Tako da kažem, kada prepoznamo te unutrašnje okidače, onda prestajemo da se poistovećujemo sa tim okidačima. Dakle, nije mi Bog kriv, nije mi komšija kriv, ili sused, ili partner, ili dete krivo, zato što ja sam frustriran, ili zato što ja ne znam ko sam na taj način. Tako da Džotiš
nam dosta pomaže u stvari ozbiljna rad na sebi, ozbiljna rad, duhovni rad na sebi, ozbiljna duhovna praksa. Tako da, za sve one koji su sladokusci i uopšte koji žele da otkriju, da proniknu u tajne i da demistifikuju, da kažemo, sve fenomene, uključujući i nas same kao posmatrača, Džotiš je pravo rešenje. Jer Džotiš upravo radi na demistifikaciji, nema više tajni. I kad sklonite sve tajne, ugledat ćete Boga licem u lice. Kao najveću tajnu.